U okviru programa Moja prva plata završena je treća faza realizacije. U ovoj fazi za objavljene konkretne radne pozicije sa opisom poslova, poslodavci su selektovali kandidate. Do petka 29. decembra na portalu Moja prva plata biće objavljena konačna lista poslodavaca sa brojem izabranih izvršilaca na oglašenim radnim pozicijama. Treća faza je upravo završena, odnosno 22. decembra je završena i očekujemo do 29. do petka, do 29. decembra da će rezultirati završnim činom, a to je objavljivanje konačne liste poslodavaca koji se uključuju u program sa kandidatima koji će biti objavljeni, koji će biti primljeni za one pozicije koje su poslodavci objavili još u prvoj fazi. Dakle, zabeleženo je veće interesovanje u tim prvim fazama i kad je reč o poslodavcima i kad je reč o kandidatima i u našem okrugu i u celoj Srbiji. Ovo je već četvrti ciklus ovog programa i praktično završetak ove treće faze koja je na neki način bila najvažnija s obzirom da je tu bilo selektovanje, opredeljena je bila za selektovanje, odnosno izbor kandidata i za to uparivanje kandidata po kompanijama i organizacijama. Na taj način će dakle biti pripremljena ta četvrta faza koja će uslediti u prvoj polovini januara. Do 19. januara bi trebalo da bude završeno i potpisivanje ugovora između tri strane, poslodavaca, kandidata i nacionalne službe. I naravno da krene i realizacija programa. Program traje 9 meseci i cilj ovog programa je da na konkretnim poslovima se kandidati osposobe, steknu kompetencije i na taj način povećaju svoje mogućnosti za zapošljavanje. Dakle, da se zaposle u istoj kompaniji gde su i obavljali ovu praksu i ovaj program, odnosno ukoliko ne bude tako, da svakako povećaju nivo zapošljivosti, stiču i kompetencije i radno iskustvo, što je itekako važno kao komparativna prednost na tržištu rada. Agencija Profit Partner iz Zrenjanina postoji 2 godine i bavi se uslugama knjigovodstva. Sa vlasnicom Duškom Došlo smo razgovarali o programu i o tome koliko im je ovakvo iskustvo bilo korisno. Pokazalo se odlično. Saznali smo preko sajta, pretpostavljam. Uglavnom, za nas je bilo jako korisno zato što smo bili na početku poslovanja i dobar je način da nađemo nove radnike, a da nas ne košta praktično ništa. A sa druge strane, imamo priliku da imamo nove ljude koje možemo da naučimo da rade po našim principima kako smo mi navikli. Nas tri smo sada ovde, da. Klaudija je došla preko programa Moja prva plata i ostala je kod nas. Imaćemo još jednu radnicu koja će doći preko Moje prve plate sad za nedelju dana. Tako da nam se program pokazao odlično. Koristan je i jako jednostavan. Možda malo duže traje taj proces selekcije ili spajanja, ali posle nema nekih velikih obračuna i vrlo jednostavan za korišćenje, da kažem. Program Moja prva plata mladima bez radnog iskustva omogućava da obave praksu na konkretnim poslovima kod poslodavaca i na taj način steknu znanja, veštine i kompetencije za rad i tako povećaju svoje mogućnosti za zapošljavanje. Za program Moja prva plata sam saznala kad sam po završetku fakulteta i onda sam se odlučila da se prijavim pošto svugde je potrebno uglavnom radno iskustvo, što naravno nemamo sa fakultetom. Pa sam se onda prijavila na program Moja prva plata i pre svega sam želela baš u knjigovodstvenoj agenciji da radim, pošto je sve obuhvata svaku delatnost. I onda da naučim od svega po nešto i stvarno se je pokazalo kao jako dobra odluka, zato što zadovoljna sam pre svega kako svojim mentorkama, tako i programom, zato što sam dosta toga mogla da steknem kao neko iskustvo, a i dalje stičem neko znanje. Preporučila bi pre svega onima koji završe fakultet, pošto mogu da steknu stvarno dobro iskustvo, a mislim ima i ko želi da pomogne. Program Moja prva plata pokrenut je 2020. godine i očekuje se da i u narednim godinama bude stalna aktivnost.